Ej, imamo telefonsko uključenje, molim vas, pre toga, pa da čujemo onda malo i Miša uživo, možda mu se Slaba pridruži, Teodora bi mogla da otpeva nešto, vidjet ćemo na playback, pa ću da pitam. Mogla bih ja da otpevam nešto. Miljana, ja sam za da se govoriš sa Mišom, samo šta, molim te. Ja najviše volim tvoje pesme. Naravno. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, ko je s nama, izvolite. Marko iz Požarevca. Marko, kako si, kako ste, kako ste? Evo, dobro, malo ubijamo vreme uz vašu zanimljivu emisiju. Hvala lepo, hvala lepo. Ove, dobro, evo malo i reklame online. Imate li neko pitanje? Hteo bih pozdravim prvo sve u studiju. Znači da čestitam ti pobedu. Znači fantastično je to odradila i završila. I hteo bih da pitam samo, znači poslije Slobi jedno pitanje. Kako je mogao da tako lepu ženu ostavi posle toliko godina braka i da znači jednostavno bude sa Lunom i da dozvoli sebi tako nešto. Kako si mogla? Hvala na pitanje. Molim. To je pitanje na koje sam sinoć dao odgovor, mislim, na pitanje. Možda nije gledao. Ponovi. Pa ima na YouTube. Kako si mogao Sloba? Pa on je samo spomenuo lepotu, ne znam. Ako sve u lepoti, onda je ovaj svet otišao u neku pogrešnu smeru. Pa imaš unutrašnju lepotu i vizualnu lepotu. Tako je. Tako je. On je spomenuo vizualno. Vizualno. Da, da. Dobro, znači, hoćeš da kažeš pa da nije, ne, nije u, ovaj, do lepote. Sve u lepoti, mislim. To se slaže. Dobro. To je moj odgovor. Okej.